Navikli smo nekako sa mojim gostom da pretresamo one aktuelne dnevne događaje, da dobijamo njegovo, najčešće vrlo specifično tumačenje svakodnevnice u kojoj živimo. Međutim, danas među nama Saša Janković nam je došao u potpuno drugoj ulozi. A nije došao ni sam i onda će vam verovatno biti jasnije ovde i razumemo se mi jako dobro. Na neki drugi način. S druge strane, pretpostavljam... Janković i Artur su bili naši gosti. Idemo mi kratko na reklame, ovo su teme koje slede.